Manifestaciju je otvorio gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić, koji je tom prilikom poručio da mu je drago što se Sabor održava i što se čuva sećanje kako na Janje, tako i na tradiciju, običaj i kulturu. To su važne stvari i drago mi je što se ovakva manifestacija održava kod nas u Futogu, rekao je Đurić. Negujte tradiciju i nemojte se stideti toga. Ono što je Milica rekla jeste važno. 2. jun, biramo da li nastavljamo dalje da radimo, da gradimo našu zemlju, da gradimo naš Novi Sad, da gradimo i Futog isto, da bazen u Futogu otvorimo, to je veliki olimpijski bazen koji dobijate, da radimo kanalizacionu mrežu, da radimo vodovodnu mrežu, da asfaltiramo puteve. I to su važne stvari. Ministarka za brigu o porodici Milica Đurđević-Stamenkovski naglasila je da su Janjani komad svog zavičaja poneli sa sobom, zbog čega im niko ne može oduzeti niti Republiku Srpsku, niti Republiku Srpsku krajinu, jer su oni sa nama gde god da se nalazili. Veoma sam srećna što je grad Novi Sad na pravi način pokazao i uputio dobrodošlicu svima vama koji ste ovde, raširio ruke i postao grad koji sabira sve naše Srbe sa koje god strane da dolaze. Đurđević Stamenkovski poručila je da oni koji su želeli da žigošu srpski narod u tome nisu uspeli, te da se mala Srbija suprotstavila milionima, lobističkim grupama, propagandnoj mašineriji i svima onima koji su želeli da po svaku cenu ubede čitav svet da smo genocidan narod.